Kome maš? Možemo gledat Jackie stvarno. Maši mu malo. Ćao Jackie. Ćao. Ćao Jackie. Evo, ja odlično nekam. Evo još keksa, koliko ima keksa. Joj, vidi. Sve ja ne mogu. Vidi koliko ima keksa. Ja odo na kupanja. Ode. Ja ode na... Ja sam svoje popila, ali ne mogu. Napila sam se keksa. Popila sam prvo kavu. I sad mlijeko. Sad ću tu postati bijela kapa kad se propučkam. Sad se promuškat. Možda kupat. Nemoj pidžamu, našto tu? Pa idem. Čekaj, donesem papuče. Moja već tu. Ja ću kupati. Pa idem.